Hello! Krećemo za New York. Sat mi ne radi, ali nema veze. 9 ujutro je, ovo je naš autić koji ste možda vidjeli u prethodnom videu ako ste ga gledali. A sada krećemo na road trip koji će trajati nekih nedelju dana. Možda manje, pojma nemamo. Bukvalno samo krećemo i idemo od Maina do Floride. Prva stanica je Boston, a kasnije New York, tako da nas to sve čeka u ovom jednom danu. Let's go! Sada će Stefan napuniti rezervoar da vidimo dokle će nas, nije svakako prazan, ali da vidimo dokle će nas to odvesti. Punimo gorivo i idemo dalje. Ja sam krenula da editujem svoj prvi deo videa. I ove moje jedne glave što fale ovde, znači samo sebe nerviram i par vas mi je pisalo kao joj bože ne mogu da gledam da nemaš glave tu. Sorry ljudi, ja sam ih pogubila, svuda su mi po torbama, pozadi i stalno mi ispadaju, a ove dve se drže jedino. Sada ćemo ići do Chipotla da jedemo, treba nam sigurno nekih sat vremena do tamo. Do Bostona treba 2 sata i 56 minuta. Chipotle. Gledajte kako ja vozim. Stavim vozi papučama, pozadi su mu patike. Ne znam zašto ih nije. Čarape. Čarape su ovde negde na nekoj gomili. Imamo neke? Ima da. Inače, ovaj hand sanitizer toliko dobro miriše. Ceo auto je počeo da miriše na njega, tako da mislim da ću uzeti još neke boje. Sipali smo 37 litra goriva za $30. Moramo da čuvamo sve račune jer nam poslodavac na Floridi vraća novac za put, tako da... Prva pauza Chipotle, eno ga Stefi, došli smo bukvalno pre otvaranja. Mislim da se otvara u 10:45, sad je 10:50 i oni su rekli ajde molim vas još 5 minuta, nismo spremni. Tako da otvaramo Chipotle i sad ćemo pokazati što ja uglavnom uzimam ovde. I to je moja omiljena brza hrana. Ako bih morala da biram jednu brzu hranu koju ću jesti do kraja života, to je bio Chipotle. Ne znam da li sam to ikad rekla. Ako jesam, reći ponovo. Jer je to moja omiljena hrana! Ovako, ovdje imamo double piletinu, imamo beli pirinač, imamo salatu, pavlaku, guacamole sos, koji se jedva vidi ovdje, jel te? I imamo ovaj sir, koji je ovo sir? Cheddar? Toliko mi je krivo što nema Chipotle u Srbiji, verujte mi. To je bila najjača brza hrana ikada. Kakav McDonald's? Do Bostona. Zvanično smo izašli iz Maina. No more Main for me narednih 6 mjeseci. Toplije krajeve, ptice selice. Idemo u toplije krajeve. Nadam se da nas neće uvoditi neka kiša. Kiša će samo da nas ubrza da odemo što pre do New Yorka. Bukvalno. Exactly. Stigli smo u Boston. Bukvalno imamo još nekih 5 minuta vožnje. 7 minuta tačnije. Ali da, konačno civilizacija! Našli smo parking, parkirali se, bukvalno je parking $30, ako ne i više. Znači, nema veze. Ovo je jedno mjesto gdje smo mogli da se parkiramo, a već je krenuo haos u gradu, znači bojim se! Sada imamo nekih možda sat vremena da obiđemo malo centar, čisto da to se prisjetimo kako je, da vidimo šta imam. Gledajte koliko sam torbetinu ponela. Znači nisam mogla nađem jednu manju, sve su mi nekim koferima, a sad je mrzlo da otvaram kofer. Ova torba ima 300 kila jer ja i dalje imam sve stvari u njoj. Nema veze. Sada smo se uputili ka bašti jednoj gdje smo bili prošli put, svuda su veverice i bilo nam je prelepo. Iskreno jedva čekam da stignem tamo. Mislim da nam trebate nekih 5 minuta hoda, tako da lagano. Hladno, nije ponovo Dux. I sada gledamo da nađemo neku radnju da on kupi bar nešto za preko. Iako ne znamo gdje ćemo više da stavimo to, ali ajde, evo ti Marshalls. Ajmo Marshalls. Našli smo za oblačenje preko, ja sam uzela isto ovu neku košulju i on je uzeo Dux. I sada čekamo ovoliki red. Stigli smo u ovaj park, ljudi, veverice su svuda, toliko druželjubive da samo prilaze kod toga da se maze. Ti ne znam šta hoće, hoće hranu, neće se maze, što ja pričam.
uzela, ne znam šta im u ruci, neki list, šta je ovo? Sada da uzmemo kaficu i da sednemo u ovaj parkić malo da se osunčamo pre puta. Ja sam uzela iced latte i vanila cold foam i iskreno je jako dobro. To jest, ovo je vanila protein cold foam. Ovdje je predivno, predivno. Ispod ove vrbe smo i baš je vibe. Jel ovo jeste vrba? Vidite ovo. Gdje ja sad da perem? Gdje da perem harmonske? Ja ne znam. Nije, ja nemam ništa. Već? Pošto smo posedeli malo u ovom parku, idemo dalje za New York. New Yorku svakako treba da prespavamo 2 noći, tako da želimo samo da stignemo tamo, da se smestimo, da se presvučemo. Ulica mi je preslatka, sve je šareno i predivno. Znate koliko smrdi trava ovdje, ljudi. Bukvalno mi se u sekundi pripovraćala. Pripovraćala, se tako kaže? Može se reći. Ne znam da li vi na snimku možete vidjeti, ali meni uživo izgleda kao da ova zgrada pada na mene kad je gledam, jer se pomeraju oblaci i previše visoko. Vjerojatno se na snimku ne vidi. Da vidite mene dok je gledam, bukvalno me boli vrat. Dakle, visoko. Wow! Prolazimo kroz Financial District i bukvalno su svi ovdje onako poslovni ljudi u odelima sa koferčićima, idu ulicom, piju kaficu, rade u kafićima za laptopovima onako u odelu. Zbog razloga mi je ova zgrada prestrašna. Nakon 100 godina hoda smo našli parking. Konačno. I sad ćemo vidjeti koliko smo platili zapravo. Mislim da je oko $30, jel te? Možda i više. Možda i više. Ne znam koliko smo se zadržali. Možda 60. Umirem. Stavili smo sada putanju do hotela u New Yorku. To jest ovo je u New Jersey sa druge strane. Imaćemo predivan pogled, ljudi. Ok, neću vas maram. Uglavnom da, sada krećemo tamo. Moram da pustim Stefanu navigaciju i... Let's go! Kako se Stefan zabavlja? Kako se Stefan zabavlja u gužvi? Ima svoj dvogled sa Amazona koji je platio $1 i gleda napred. Šta se događa? Kaže, ova teta ima šarenu masku. Uzmem ja moje ćebence, nešto je postalo hladno, malo se opet naoblačilo. Šta god. I da nastavim da editujem svoj video. Ostalo mi je još malo do kraja i stavit ću ga da se uploaduje. Mi ćemo oko pola 8 stići u New York i onda ćemo se tamo smestiti i uveče ćemo izaći u šetnju. Vidjet ćete do kraja ceo ovaj dan. Promašili smo jedno jedino skretanje za New York. Bukvalno sad nam je produžen put za pola sata. Malo manje, 20 minuta. 20 minuta. Trebalo da stignemo u 7:30, sad stižemo u 8:08. Napravili smo prvo stajanje, trenutno smo u Springfieldu, negde random. Sada smo stali na pumpu jer se meni toliko piški i Stefanu se malo piški, tako da idemo mala pauzica da odmorimo i za 3 sata stižemo u New York. Napolje je prehladno. Naravno da Stefan gleda već da uzme nešto, a u stvari ima svega. Gledajte ove sokove, molim vas. Ima Sprite, Chill, Cherry Lime, nešto. Sprite, Cherry Lime ima, gdje si vidio tu Coca-Cola? Orange Vanilla Flavored Coca-Cola. Ljudi, ja našla 7 Days Croissant, ali nemaju sa kremom, imaju sa karamelom.
I imaju sa vanilom, može sa vanilom, uzet ću 2. Ima vanila jagoda, može i to. Vidiš što sam našla? Radi ćemo test. Da, ali nema čokolada. Imaju moj omiljeni slatkiš. Uzet ćemo jedno. Još uvijek imamo gorivo, tako da sada ne moramo da sipamo ovde. Pošto je već zahladnilo, ja želim da se presvučem i nosim moje farmerke. Nije mi udobno uopšte. Imam svoj setlić, ovde sam odvojila. Trenerku i duks. Tako da ćemo sada se presvučemo u autu. Opa! Ok. Tako, ja spremna za put. Imam ovdje moj croissant, sad ćemo da probamo kakav je. Sa ukusom vanile. Ne mogu da sam našla 7 Days ovdje, nisam znala da ga imaju. Moram da pljenu žvaku. U našu kantu ovdje. What the heck. Miriše kao 7 Days. Ušu, dobro. Dobro. Ne znam da li kod nas i dalje ima 7 Days sa vanilom. Ne mogu sad da je bio. Bio je sa jagodom. Ne znam, nisam vidjela sa vanilom skorije. Bio je double. Ali nije bio samo vanila. Kada sam Srbija. Nema ga. Sve u svemu sad će se da postoje ranije. A sad što oni croissant što je bio sa ukusom šampanjca, ili tako nešto? Ne. On je onako žuti, krem i imao je neki alkohol ovdje. Je li to bio šampanjac, ne? Možda lupam. Čekaj, nađi mi to. Sećate ovoga? Ja ne znam, meni taj ukus bio najgori. Kad god sam dobila za slavu, ovaj ukus, znači, razočarenje majke mi. Kao kad ti neko za slavu kupi cipiripi, pored toliko Eurobloka, znači Euroblok najbolje čokolada, sve to on ti kupi cipiripi, što ne mrziš? Bukvalno. Gotivio sam Simku od jagode. Simku? Da. Ono je hemija, brate. Simka ne. Ono je hemija. To ti je kao dobra čokolada. Iznisam. Ja sam i dobro. Ti si volio dobro? Pa da. Kad sam bio mali, to je bilo kao 25 dinara, ono velika čokolada i kao top. 25 dinara. Pa ne znam. Dobar, jel da dobar? Ovo nije tako. Hello, update. Trenutno je 8 sati. Imamo još 30 minuta do New Yorka. Mislim, u Stateu smo, ali do New York City nam treba 30 minuta. Sorry. Bukvalno, jedno čekam samo da vidim svetlo onako, snimit ćemo naravno da vidite kad i ja. Da onako vidim grad i... Jo, ljudi, svugda smo stigli u New York. Ovdje ima 1000 traka. 1000 traka, bukvalno, ja ne znam kako se tako vozi, stvarno svakom u čast. Ljudi, ja toliko tremu imam, ne znam šta je ovo. Sad se penjemo na most jedan, znate koliko je jeziv bio kad sam prošla malo pre ispod njega, ogroman je. Ljudi, eno ga Manhattan onde. Kao da se vozi na roller coasteru, opet kamikaze neke. Ovo je hotel koji smo bukirali, u pitanju je Ramada hotel u New Jerseyu. Bukvalno smo preko puta Manhattana i baš dok smo dolazili smo vidjeli sa one strane, čini mi se da je grad, tako da ćemo možda prošetati večeras, a možda i samo leći da spavamo jer ne znam. Vidjet ćemo. Mi uvijek preporučujemo da idete u hotele, posebno u New Yorku, nemojte privatno ta sranja Airbnb ostalo. Da, zato što mogu da vas oderu i mogu da vam naprave haos, tako da je ovo najsigurnija opcija. I imate dosta jeftine opcije, ovo nije bilo uopšte skupo za New York. Sada se check-inujemo i idemo da vidimo kakva nam je soba. Ovaj hotel smo bukirali jer smo vidjeli da imaju ovaj shuttle do New Yorka, bukvalno za $4, ja mislim, da idu stalno i voze vas do centra dole, tako da nećemo voziti auto jer je saobraćaj ovdje je haotičan. Bukvalno nisam verovala ljudima kad su mi pričali, kao znala sam da će biti haos, ali koliko može biti gore od Beograda. Gde meni mozak bio? Ovo je toliko
jezivo. Ja sam se preznojila 10 puta, Stefan ne znam kako preživa, sad ću ga pitati. Jer smo prvo izašli iz auta i neću da ga smaram, vjerojatno mu nije bilo svejedno. Broj sobe je 612, idemo sada da vidimo gdje se nalazi. Samo da ne smrdi, to mi je. Samo da ne smrdi. Dobro, ne smrdi. Ok, evo kako izgleda soba. Imamo jedan krevet, imamo drugi krevet, imamo neki pogled, nebitno. Ovdje je televizor, imamo polica, imamo ovaj kao radni stočić, to ću da editujem video. Ovdje imamo gledalo za moje outfit checkove. Imamo kad. Ok, imamo kadu, imamo kupatilo. A mi ovo bolje čistimo. Ok, whatever. I ovdje je kada koja mi malo bleh. Neće dlaka je uvijek žalji. Guys, ovo je nedozvoljivo. Ja kad radim kao housekeeper, dlaka bilo gde... Ovo puno dlaka. No. Šta god. Šta god. Stvari. Imamo moj laptopić, imamo punjač, stativ, kamera. Ovdje mislim da ću staviti možda šminku svoju jer mi je najlakše što mi gleda tako sve na jednom mjestu bolje nego u Necessaru koji je, by the way, prepun da ne može se zatvori. U ovom Necessaru imam skincare i tako neke gluposti za negu kose. Imam lip mask, imam road glazing milk, to ću staviti ovamo. Imam road kremicu, skoro je potrošena. Ovo mi je serum za lice. Imamo niacinamid, hialuronsku kiselinu. Ovo ću sve da izvadim odavde jer mi sve to treba svakodnevno. Ok, evo nas. Ovdje mi je sve što koristim svakodnevno. Ovdje imam Necessare sa četkicama i ova je za ponekad što koristim. I ovdje imamo za kosu sprave. Ja sam ponela Dyson svoj, ne znam da sam rekla u nekom od YouTube videa, ali ponela sam svoj Dyson iz Srbije i on ne radi ovdje. Zato što napon za struje je valjda jači. Tako da mi treba neki transformator, a ja to ne želim da uzmem jer mi je ChatGPT rekao da možda mi se pokvari uređaj. Tako da Dyson mi ovdje stoji i skuplja prašinu. Mislim da ću sada dodam da se istuširam, da odradim svoj skincare i da završim editovanje videa. Jednostavno završim sve što imam i da sutra krenemo u novi dan, sveži i spremni za New York! Ali pre tuširanja vreme je za šišanje Stefana, jer sam ja to juče zaboravila, to jest nisam zaboravila, samo prosto nisam imala snage sinoć da to odradimo i on stvarno izgleda malo kao pećinac neki, tako da je stvarno vreme da ga sredimo, da sutra bude lep i svež. What the fuck? I ti dalje jedeš što je čipotle. Ja ne mogu. Ovo je čipotle od danas i dalje jedemo. Znači ovo je treći put da mi ovo uzmemo da jedemo koliko je dobro. Mislim da, pošto nemamo nikakvu metlu niti usisivač, najbolje je rješenje da Stefan uđe u kadru. Ok, sve dlake smo prebacili iz kade u WC šolju da se ne bi zapušilo tamo. I evo Stefijeva frizura na kraju, gledajte vi taj fade, taj prelaz, znači pokidala sam iskreno. New York nije spreman za ovaj izgled. No. Ljudi, ja jedva čekam sutra, to će biti predobar dan, tako da pratite moje vlogove i vidimo se u sljedećem videu, bye!